Forum poslodavaca u organizaciji Nacionalne službe zapošljavanja održan je u prostoru regionalnog inovacionog startup centra i bio je veoma posećen. Iz Nacionalne službe zapošljavanja prisustvovali su Anita Nešić, direktor Paraćinske službe, Svetlana Mitrović, vršilac dužnosti direktora filijala u Jagodini, regionalnu privrednu komoru predstavljao je Dušan Petrović, a prisutnima se obratio predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević. Mi kao opština Paraćin stvarno radimo aktivno na zapošljavanju što u javnom sektoru, što čak i u privatnom. Hoćemo da stvorimo što bolje uslove za sve naše privrednike i mala i velika preduzeća da mogu da rastu, da zapošljavaju što više ljudi, da ostvaruju što veće profite, zato što prvo opštinski budžet se puni najviše od poreza na zarade, čak 35% budžeta je priliv naš od poreza na zarade, a to je neki skoro 650 miliona dinara, što je veoma velika suma. Malo u ovom trenutku, zato što smatram da mora biti mnogo veće, čak preko milijarda, ali sve to zavisi od broja ljudi koje je zaposleno. Mi smo nekada bili veliki industrijski grad, puno zaposlenih ljudi, imali smo 18.000 radnika, nažalost situacija sada nije takva, ali mi se trudimo da to promenimo i već imamo ozbiljne pregovore sa investitorima koji bi zapošljavali stvarno veliki broj ljudi. Naravno, uz dolazak drugih investicija i domaćih i stranih i ulaganja ovde u Paraćin, takođe mi hoćemo da podržimo sve naše firme koje su već ovde u Paraćinu, da one maksimalno mogu da rastu, da zapošljavaju što veći broj ljudi. Evo, danas smo ovde u ovom našem regionalnom inovacijalnom startup centru, ovo će biti jedna institucija gde ćemo upravo pokrenuti mlade ljude koji hoće da se bave biznisom, inovacijama, koji će moći ovde da rade, da kreiraju svoje buduće kompanije. Takođe, ovaj prostor biće na raspolaganju apsolutno svim našim i preduzetnicima i privrednicima, mogu da dođu ovde da organizuju znači svoje neke događaje, moći će ovde će se vršiti razne vrste edukacija, tako da slobodno se obratite ako imate bilo kakvu ideju u vezi bilo čega, ovaj prostor treba da bude maksimalno iskorišćen, zbog toga smo ovde i organizovali to da ovo bude regionalni inovacioni startup centar i stvarno smatramo da u današnje vreme edukacija je uvek potrebna. Forum poslodavaca sazvan je da bi se predstavili ovogodišnji konkurs za podsticaje u zapošljavanju. Ovde se radi o merama koje podrazumevaju direktnu finansijsku podršku poslodavcima koji će imati potrebu za zapošljavanjem lica. Takođe, pored prezentacije javnih konkursa, takođe želimo da informišemo poslodavce o nekim drugim uslugama koje pruža Nacionalna služba za zapošljavanje, koje svakako mogu da im koriste kada je u pitanju obezbeđivanje kadrova i zapošljavanja. Nacionalna služba zapošljavanja svake godine sprovodi aktivne mere zapošljavanja kroz konkurse namenjene zapošljavanju mladih kao i osoba iz teže zapošljivih kategorije. Mi smo raspisali 12 javnih konkursa, različite su mogućnosti za ostvarivanje različitih podsticaja. U svim tim javnim konkursima su precizno definisane kategorije teže zapošljivih lica za čije zapravo zapošljavanje mogu da se ostvare podsticaji. Ako bih mogla da ih grupišem, ja bih rekla da imamo grupu javnih konkursa koji su namenjeni mladim licima, znači koja po prvi put treba da se zaposle ili da se stručno osposobe za rad u struci, dakle za ono zašto su se obrazovali i školovali. Takođe mi imamo jednu grupu javnih konkursa koji su namenjeni osobama sa invaliditetom, tako da Nacionalna služba zaista po pitanju podsticanja zapošljavanja osoba sa invaliditetom preduzima mnogo mera i na raspolaganju je čitav set mogućnosti za poslodavce koji imaju potrebu ili pak zakonsku obavezu da zaposle ovu kategoriju lica. I treća grupa javnih konkursa bi u neku ruku predstavljala mogućnost za ostvarivanje podsticaja ukoliko poslodavci žele da zaposle lica koja će prekvalifikovati. Dakle, za razliku od njihovog radnog iskustva i školske spreme koje poseduju, vrlo često poslodavcima su potrebni radnici koji poseduju neka konkretna znanja, veštine. Dakle, ovo je prava mogućnost i najbolji način da se upravo obezbede takvi kadrovi. Za podsticanje poslodavcima u opštini Paraćin prošle godine je izdvojeno oko 75 miliona dinara, dok je opština Paraćin izdvojila 5 miliona dinara za tri različita programa. Lokalna samouprava namerava da nastavi sa aktivnom podrškom programima Nacionalne službe za zapošljavanje mladih, kao i sa neposrednim dijalogom sa poslodavcima, edukativnim programima i svakom vrstom pomoći u povećavanju stope zaposlenosti, stavljajući mladima na raspolaganje usluge regionalnog inovacionog start-up centra.